Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Nadam se da me vidite dobro. Naglašavam uvek, nadam se da me vidite dobro. Zato što kad uključim naravno prednju kameru, to jest ovu klasičnu kameru, ne vidim uopšte šta snimam, tako da ne znam kako me vidite. Ali nadam se da me vidite dobro. Evo još jedan video i sad razmišljam koju temu da snimim zato što imam nekoliko tema, ali onako sam planirala pre određenog vremena da snimim jednu temu, to jest o jednoj temi koja je nekako po meni jako bitna da je shvatite svi, da bi videli eto na kom ste vi nivou svesti i da bi razmislili malo da li vi uopšte radite na pravi način na sebi i na ostvarenju svojih snova, ili samo mislite da tako radite, ili prosto niste ni svesni sami sopstvenih postupaka, sami svojih postupaka i ne znate šta radite, pa će možda ovaj video da vam otvori oči što se tiče toga. Mi svi kad krećemo da radimo na sebi, uvek nekako krećemo od toga, kad krećemo da radimo na sebi, dodatno se zbunjujemo raznim metodama, raznim tehnikama, da li treba ovako, da li treba onako, ali jedna stvar koju svakako nikada ne trebate raditi i nikada ne bi smeli da radite sebi, ne zbog drugih ljudi, nego ne bi smeli da radite sebi, je površno shvatanje svega onoga što služi za rad na sebi. Zašto kažem površno shvatanje? Ja mislim da vi ni sami niste upoznali sebe, a ni ono što učite, ni ono o čemu učite, ni prosto metode o kojima učite da bi poboljšali sami sebe, da bi poboljšali sami svoj kvalitet života. Iz tog razloga i snimamo ovaj video da bi se možda pronašli, da bi se neko pronašao u ovome i da bi poboljšao suki dosta. Suki mi se ovde. Dosta be. Smiri se. Ajde, legaj. Lezi spavaj. To vam je to. Nemontirani snimci. To je pravi život. I ona opet počinje da se drpa i da se liduć. Dosta suki. Dosta. Ajde, lezi ovde. Lezi tu na mesto. Lezi. Lezi tu i budi dobra. Hoćeš ovde kod mene? Eto, sad hoće ovde. Lezi tu i ne mrdaj. Eto vam izgubljenih minut vremena. Znači, prosto, ne znam gde sam stajala. Nema veze. Znam gde sam stala. Vi u suštini ne znate, niste upoznali dovoljno ni sami sebe da bi pričali drugim ljudima o određenim metodama. Već još jedan video o tome ko pre prvo priča drugima, pa tek posle uči o sebi. Naišla sam na komentare određene osobe, ne mogu da se setim kako se devojka ili žena zove, apsolutno je nebitno, ali svi vi koji ste meni u prijateljima, vrlo često se zapitam da li vi stvarno slušate sve što vam se govori i da li stvarno shvatate sve što vam se govori, jer po vašim objavama i po nekim vašim statusima vrlo lako može da se vidi da niste shvatili ni 2%, bez obzira da li vi samo pratite mene ili nekog drugog, bez obzira koga god da pratite, svi ste upućeni u postojanje svih drugih motivatora, znači nije vam jedan jedini samo, što kaže ono, zapao za oko, ali su vaši statusi i vaši komentari nekako po meni pokazatelj da vi ništa niste shvatili, da ništa niste naučili. I po takvim statusima mogu da vidim da uopšte niste poboljšali svoj život ni malo, a sad ću vam reći zašto. Desilo se da je jedna devojka koja meni jeste u prijateljima i koja mene prati na neki način i koja je upućena u sve ovo i koja prati pomno svaki moj korak i korak svakog motivatora i koja na neki način pokušava da uči, da sam videla da je ta ista devojka komentarisala drugoj devojci sliku gde je devojka nacrtala, možda će se i pronaći, iscrtala je obrve ili ima deblje obrve inače, ne znam sad, ne mogu da se setim. Apsolutno je nebitno. Devojka je napisala toj devojci kao Bože, na šta ti liče obrve? Ono u smislu, ali imaš ogledalo, nešto na tu foru. I ja kada sam videla ko je to komentarisao, onda sam odlučila da odem na profil te osobe koja je komentarisala,
Otišla sam na profil te osobe i 15 minuta pre tog komentara ta devojka ista je objavila status: nikada nemojte da se obazirete na tuđe mišljenje. Nikada nemojte da dozvolite da vam tuđe mišljenje kroji sudbinu. Nikada nemojte da iskazujete mišljenje ukoliko se ne tiče lično vas i ukoliko ne ugrožava vaš život nešto, prosto. Ne iskazujte mišljenje koje može da povredi nekoga. Znači, osoba koja je prethodno, znači prvo je objavila takav status, nakon 15 minuta je prokomentarisala i skritikovala devojku zato što ona po njenom ukusu ima predebele ružne obrve i pita je da li ona ima ogledalo. Iz tog razloga, ja bih vas zamolila da se zapitate i eto, prelistajte te vaše društvene mreže i pogledajte šta vi radite na društvenim mrežama. Ja sam prva osoba koja, mislim prva osoba, jednostavno sam neko ko se ne drži striktno definicija, ko se ne drži pravila, ko ne misli da su sva pravila za sve ljude ista i nemoguće da budu sva pravila za sve ljude ista. Psujem, objavljujem razne statuse za ljude koji su me povredili i neke očigledne situacije koje su se desile u tom trenutku, prenosim svoj bes, prenosim sve ono što se desilo. Ali, kako ja mogu da, na primjer, napišem ja sam uvek ljubav, ja ću uvek biti ljubav, a nakon toga da odem i da napišem jedite govna svi. Iz tog razloga ja nikad ne govorim da su svi ljubav, zato što po meni nisu svi ljubav. To jest, ljubav kakvu ja ne doživljavam na pravi način, to za mene naravno nije ljubav, kao što nije ni za vas. Ne želim da se prenemažem, da se femkam i da se pravim kako sam ja totalno razumljiva za svakoga i kako razumem sve i svakoga, jer ne želim da razumem sve i svakoga, o tome se radi. Ne predstavljam klasičan tip motivacije, nego agresivniji tip motivacije. Ne želim da uvijam ništa u papiriće rozikaste, nego hoću da pričam onako kako jeste trenutno. Ponašam se onako kako se osjećam, zato što niko ne leti 24 sata dnevno u oblake. I tako i prenosim vama. Ali jedno je odlučiti da imaš, što kaže, svoju crtu, svoj identitet. A jedno je biti poguban sam prema sebi. Ja sam rekla kada izbacujem neke statuse koji su možda besni, za mene su, za nekoga, neko misli da je besan, ne, za mene su šaljivi. Mene nešto i nasmeje i ako se iznerviram nešto me nasmeje. Sve to super, sve to okej, okay, ali prosto kada neko krene da uči, poente samo u ljudima koji kreću da uče da rade na sebi, uče da ne trebaju da osuđuju nekoga. Ja sam opet rekla, ja ne mogu da ne osuđujem svakoga. Ima određenih ljudi koje nisu mi, što kaže, u mislima 100%, ali neću ih podržati. Znači, poenta u tome što ih neću podržati, ali ih neću ni pljuvati. Ukoliko vidim da mi se ne dopada nečiji izgled, ili da mi se ne dopada nečiji nos, ili da mi se ne dopada da mi se ne dopadaju nečije obrve, ili da mislim da neko ima krive zube, ili ako mi se ne dopada nečija frizura, sigurno neće otići i napisati da li ti imaš ogledalo, na šta ličiš, a prethodno sam pisala o tome kako tuđe mišljenje nikome ne bi trebalo da bude bitno, i prethodno sam pisala o tome da treba zadržati svoje mišljenje ako nemamo neko pohvalno mišljenje o osobi. Znači, nemojte biti kontradiktorni sami prema sebi. Nemojte skakati sami sebi u stomak. Jedno je imati neku svoju karakternu crtu, neku prepoznatljivu crtu, nešto što je prosto vaše, što je vaša osobina, što vas razlikuje od drugih ljudi. Svi mi imamo nešto što nas razlikuje, ali da li je dvoličnost nešto što nas razlikuje? Da li dvoličnost treba da bude nešto što nas razlikuje od drugih ljudi? To morate da se zapitate. Da li totalna kontradiktornost treba da bude nešto
što nas razlikuje od drugih ljudi. A ovakvi komentari i takvi postovi i takve izjave svakako jesu kontradiktorne potpuno. Ja jesam rekla i stojim iza toga da svako treba da bude za sebe, da svako treba da se ponaša u skladu sa samim sobom, da svako treba da osmisli za sebe definiciju, za sebe metodu, da sebi približi sve ono što mu je bitno, ali da to dođe dotle da vi više ne znate šta mislite. Ja mislim da većina ljudi ne zna šta znače sve te afirmacije, da ne znaju šta znače sve te pozitivne izjave. Šta znači? Da li vi mislite da će vaš život promeniti jedna pozitivna izjava ili vaše ponašanje nakon te izjave? Prosto morate ono da raščlanite sami sa sobom i da se zapitate ko ste vi u stvari i šta želite vi da budete. Šta želite da postignete od svog života? Jer kad budete shvatili šta vi želite da napravite od svog života, vi ćete se udubiti u to što učite i pokušat ćete da razumete to o čemu i sami učite. Pokušat ćete da razumete jednu afirmaciju. Jednu afirmaciju. Ako je napisana afirmacija, razmišljajte o njoj. Razmišljajte šta vam ona govori. Razmišljajte kako to može da utiče na vaš život. Ne možete vi da pričate afirmaciju, danas je sve dobro, danas će sve da bude savršeno i ja sam srećna u svakom trenutku. I onda nakon te afirmacije razbijete čašu i počnete da psujete sve živo. Znači, to je totalna kontradiktornost. Razmislite ko ste vi, šta vi želite da budete. Učite o tome i proučite da vi morate svoje ponašanje da promenite. Nije dovoljno samo izgovarati i izbacivati reči iz svojih usta. Nije dovoljno samo trošiti minute izbacivanjem reči iz svojih usta. Poenta je u tome da vi reči morate da uskladite sa sopstvenim delima. Šta radite vi nakon te objave, nakon pročitane afirmacije, nakon nekog citata, nakon pročitane knjige? Šta vi radite? To morate da se zapitate, da bi prosto našli neki svoj put i da bi došli do sopstvenih uspeha. Jer u suprotnom ne znam kako ćete doći do uspeha. Niko ne može da vam garantuje da ćete doći do uspeha sa takvim stavovima. Jer ne možete vi u jednom trenutku pričati ja imam novac, ja imam novac, ja imam novac i kad vam stigne račun, a vi još niste dobili novac da počnete da urlate, da kukate, da plačete, da krizite, da psujete i Boga i novac i sve živo, zato što vam novac još nije stigao. Znači, vi sami svojim postupcima govorite da vi uopšte ne primenjujete ono o čemu učite, nego koristite to, da kažem, afirmacije i sve metode samo kao neki sopstveni paravan iza koga ćete se skrivati kad neko krene vas da osuđuje. I to je bitno da shvatite. Jer ima mnogo ljudi koji se skrivaju iza svih metoda i koriste ih kao paravan. Kada vama neko kaže nisi uradila nešto dobro ili možeš da uradiš nešto bolje, vi automatski uzvraćate time ti vidiš u meni ono što je u tebi. Znači, bukvalno koristite metode, afirmacije, savete kao paravan da bi se sakrili sami od sebe i da bi se sakrili od tuđe kritike, da bi se sakrili i izdvojili iz mase, ali uglavnom masa koristi sve metode kao paravan. A onaj ko stvarno želi da promeni nešto u svom životu, nema potrebu da ide po tuđim profilima i da gleda kako se ko našminkao, kako je ko nacrtao obrve, da li je neko počupao brkove ili izvadio crno ispod nokta. Ta osoba nema potrebu da radi to, jer zna da sama sebi skače u stomak kritikom drugih ljudi. Kritikovanjem ljudi koji im ništa uradili nisu. O tome se radi. Ja sam rekla opet, ja ne znam samo kako na najbolji način da vam približim da shvatite određene stvari. U razgovorima sa Bogom, ne u razgovorima sa Bogom, srećniji od Boga, rekla sam da je na najbolji način Nil opisao da ukoliko vi problem ne nazovete pravim imenom, ako imate problem, baš problem, ne tuđe obrve, nego problem, ako imate problem, vi ako se krijete od njega i pričate kada ste srećni da je sve u redu, vi nećete njega ni rešiti, niti ćete dobiti rešenje za bilo koju situaciju koja je za vas trenutno problematična. Ukoliko
kažete, ok, imam problem, daj da vidim kako da ga rešim, daj da vidim kako da rešim to, jesam u problemu, nemam novca, nemam zdravlja, nemam ovo, nemam ono, daj da vidim kako da rešim. Naći ćete rešenje. Ukoliko se sami skrivate od problema i kažete sve je u redu, sve je krasno, sve je bajno, ja pozitivno afirmišem i sve je u redu, nećete ga rešiti. Zašto? Zato što vi potvrđujete da je stvarno sve u redu kada ste u problemu. I u tom trenutku, znači, ja na takav način koristim sve što pišem na Facebooku, sve realno i govorim iskreno o svemu što mislim, iskreno nazivam, što kaže, nazivam određene ljude koji su me povredili, nazivam ih govnima zato što su zaslužili, nazivam svakakve ispade, ubice, silovatelje, ovakve, onakve, ne razumem ih, niti želim da ih razumem, niti ću ih ikad podržati. Ali to ne znači da ja privlačim takve osobe na sebe. To ne znači da ja radim na tome da ih ima sve više. Poenta je u tome kada ste vi svesni svog problema, vi ćete naći rešenje. Kada ste svesni da postoji problem u celoj zemlji, da postoji problem u celoj državi, da ćete na način takav kada govorite i nazivate stvari pravim imenom, da ćete naći tek tada rešenje. Ali verujte da vaš problem nije tuđa obrva, da vaš problem nije tuđe izražavanje, da vaš problem nije, ne znam, tuđa kosa, da nije vaš problem tuđ stav, to vaš problem nije. Kada vi trčite za takvim osobama i idete da kritikujete i pričate kako neko nema ogledalo i pričate kako je neko nepismen, šta ste vi u odnosu na to? Šta ste vi u odnosu na to? Gde su vama svi oni citati koje delite? Jel shvatate? Ja se samo nadam da će vas ovaj video naterati da se zapitate ko ste u stvari vi, šta vi želite biti. Šta vi želite da postanete? Jer ako znate da želite da postanete srećna osoba, ispunjena, zadovoljna, uspešna, zapitajte se samo da li takva osoba ima potrebu da trči po tuđim profilima ili da se unosi ljudima u ljude, ljudima u ljude, ljudima u facu i da im govori kako nisu vredni, da se unosi ljudima u facu i da im govori kako su glupi, da se unosi u ljudima u facu i da im priča kako su ružni i da li imaju ogledalo. To je cela poenta ovog videa. Zapitajte se šta želite od svog života. Jer ako vi želite uspeh, ako želite sreću, ako želite zadovoljstvo, da li vi stvarno mislite da ćete dobiti uspeh, sreću i zadovoljstvo tako što ćete kritikovati, otvoreno kritikovati osobu koja vam ništa uradila nije, znači totalno nepoznatu osobu čiju ste sliku videli i iskritikovali najgore moguće. A ovamo delite sve pozitivne afirmacije, statuse i tako to. To je bitno da se zapitate. Nadam se da će vam pomoći ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite. Imate ispod linkove Instagrama, Facebooka, Facebook stranice, Facebook profila. Imate sve ispod šta vam treba i svuda gde se oglašavam. I to je to. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!